organizuje jedno državno prvenstvo. Zahvaljujem ovom prilikom na poverenju i Šahovskom savjezu Srbije i gradu Pirotu na podršci. Mi smo organizovali žensko prvenstvo 2013. Ovo je sada senijorski šampionat Srbije i veoma smo zadovoljni listom učesnika i uslovima koje nam je obezbedio hotel Sinkom. Tako da se nadam da će i ljubitelji šaha u Pirotu i selektor koga ste imali prilike da pitate o svemu biti zadovoljni ovim partijama i uopšte nadmetanjem koje će biti do 19. aprila. Dakle, Šahovski savez Srbije i Šahov Progres će probati da 10. jubilarno prvenstvo Srbije protekne u najboljem mogućem redu uz partije koje treba da budu kvalitetne, borbene i da na kraju dobijemo zasluženog novog prvaka Srbije. Osim po rejtingu igrača, šahisti gledaju i po onim nagradama i naknadama. Jeste uspeli to? Ovde su značajne i nagrade, svi dobiju ekstra honorare. Naročito nam je značajno kako će nastupiti mladi igrači, jer ovde su dva najperspektivnije mlada igrača u Srbiji. Pokušaj njihovi da stignu do titula velemajstora, internacionalnih majstora i većeg rejtinga su neprestani godinama, unazad mesecima se bore. Nadam se da će ovaj turnir biti kulminacije njihovog uspeha. Ko je obezbedio novac za nagrade? Nagradni fond obezbedio Šahovski savez Srbije, a Šahov Progres i grad Pirot kao pokrovitelj kompletnu ovu organizaciju nose preko projekata.